došla na tapirana. Stanija. Draga Maša. Od gospoda nominira. Aha. Ajmo za drugo, mislim, elitari. Hoćete ja četam vi? A može, Aleksić Đojić. Još su udobne ove stolice. Da. Izvolite, gospodine Aleksiću. Gde ste, drugari? Sačekajte malo. Da, naravno. Mi smo svi tu, vitezi okruglog stola. Gde je ostatak ekipe? Ovaj... Neće sto okruglog, ali smo vidjeti. Čisti astal. Isto je se. Molim vas, požurite. Važan zadatak je pred nama. Skupi su mi ko fali još? Tako smo i sjeli po tome. Mijona i... Ko Mijona? Možeš da zoveš? Ko je još Mijona i... Milena. Milena. A Milena učestvuje ona? Ne, Mijona ne učestvuje. Ne, Milena. Milena ne učestvuje. Mi. Ajde, Mijona. Ispričaj se još malo, još jedno sat vremena, pa ćemo da pročitam. Poštovani skupe. E, sad ćemo da vidimo. Ko je sljedeći? Kome ćemo da presudimo? Dobar dan, uvaženi sude. Dobar dan, dragi elitari, odabrani. Dobar dan svim gledalcima. Evo ovako, odabrani, kao što znate, petkom je na vama važan zadatak. Nominovat ćete jednog od učesnika elite. Kao što bi već trebalo da znate, jednog od nominovanih birat ćete svi sutra uvečer tako što ćete glasati za jednog od dva potrčka. Drugi nominovani bit će učesnik koji sutra uveče bude imao najmanje glasova publike i on može biti deo elite i deo odobranih, dok ćete trećeg nominovanog sada izabrati vi s tim što ne može biti učesnik koji je izglasan od odobranih prethodna dva petka. Glasat ćete jedan po jedan. Učesnik kojeg nominujete mora biti deo elite i ne može biti ni vođa ni jedan od dva potrčka. Dakle, učesnik kojeg nominujete ne može biti deo odabranih. Neophodno je da obrazložite svoje mišljenje i kažete zbog čega ste odlučili da nominujete za izbacivanje baš tu osobu. Napominjemo da razlog za nominaciju mora biti vaše lično mišljenje i da je zabranjeno nominovati nekoga zbog sugestije i saveta drugih učesnika. Počnite odmah. Ja mogu ja? Normalno. Evo sad odmah palo pametno.